Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Ovo su današnje priče o poznatima. Baš sam se uželela. Ovo je definitivno najveća pauza u mojoj karijeri. 30. oktobra na njegov rođendan ćemo uraditi svadbu, ako se nešto ne promijeni. Imam u stvari jednu važnu želju, ali kažu da je treba prećutati da bi se ostvarila. Pevačica Aleksandra Prijović održala je svoj prvi nastup nakon više od 3 meseca pauze. Za Detoksik emisiju pričala nam je kako se osjeća što se ponovo druži sa publikom, ali nam je i otkrila da li se testirala na koronavirus jer je bila u kontaktu sa zaraženim osobama. Aleksandra Prijović, kao ni njene kolege, dugo nisu nastupale zbog epidemije koronavirusa, a ona je bila veoma uzbuđena zbog druženja sa publikom. Jesam, baš sam se uželela. Ovo je definitivno najveća pauza u mojoj karijeri. Ja sigurno nisam imala 15 dana vezanih slobodno, evo sada prošlo je 3 meseca, jako se radujem večerašnjem nastupu i sigurno sam da će biti jako lepo. Nemaš prava ni da me pogledaš. Za vreme epidemije slabo je izlazila, a otkrila nam je da je sve vreme provodila sa sinom Aleksandrom. Pa ja sam ovo vreme provela sa sinom. I to je ono što mi je najbitnije, to najsrećnija sam što sam bila sve vreme kod kuće zbog njega, jer znate kako je kada se radi, stalno se putuje, ide se negde, tako da je meni ovaj period dobro došao. Na proslavi kod Svetlane Cecera-Žnatović povodom rođenja njenog unuka Željka mnogi su se zarazili koronavirusom. Među ljudima koji su bili na slavlju bila je i Aleksandra, pa nam je otkrila da li se testirala. Išla sam, da, naravno da sam otišla odmah, iako nemam nikakve simptome, evo danas je 7. dan od proslave, ja se odlično osjećam, ali sam otišla, naravno, eto, da proverim zbog ljudi sa kojima sam svakodnevno, zbog večerašnjeg nastupa. A kako si reagovala kada si saznala da je zaražena i Ceca i Veljka? Pa naravno da mi nije bilo sve jedno, jer sam bila tu, ali eto, meni su stigli rezultati, ja sam negativna i želim njima da što pre ozdrave i da im rezultati budu negativni. Kao metar, kroz gole grudi prošla je svaka tvoja laž, nemaš prava. Njena uloga u seriji Ubice moga oca bila je veoma zapažena. Meni je to iskustvo bilo fenomenalno i sada kada onako pogledam neku epizodu, sviđa mi se kako je to ispalo i ja bih prihvatila sigurno još neku ulogu kada bi me pozvali i kada bih imala vremena. Jer je zaista bilo jako zanimljivo i mnogo sam stvari naučila, eto, pored glumaca. Tako da bih rado prihvatila opet. Pevačica je bila provokativno obučena, pa nas je zanimalo da li uvek bira takvu garderobu. Ja se ipak bavim ovim poslom i mora to malo da bude izazovno, ali da se ne bavim, sigurno ne bih. Sigurno se ne bih ovako baš oblačila. Pa pitajte njega, ne znam. Zbog virusa otkazan je i prvi rođendan i krštenje njenog sina Aleksandra. Toliko sam se trudila oko tog slavlja, zaista oko naše svadbe su Filip i Boba bili glavni, brinuli su o svemu, a ja sam sada, kada je trebalo da bude krštenje i prvi rođendan, bukvalno dala sve od sebe da to izgleda što lepše, međutim, desilo se šta se desilo, morali smo da otkažemo, ali eto, slavit ćemo onda drugi rođendan. Pevač Šako Polumenta otkrio nam je kada će njegov sin da se ženi, pošto je svadba otkazana zbog koronavirusa. Pevač Šako Polumenta za Detoksik kamere otkrio je ko je radio njegovu novu pesmu. Da, ona je mi od brata rođenog čerka, znači onda, a pjesmu je pisala njena rođena sestra, znači to je neka priča, znači baš onako povezana, lančano, familijarno, genetski.
i otud je taj dobra energija, dobra priča, dobra komunikacija. Ja sam želio da se posvetim, nije to neki pravac sad da ja bježim od toga i ja mogu da se transformišem u sve oblike trenda i tako dalje. Kaže da voli da pomaže svima, od svoje porodice pa do ljudi koje ne poznaje, jer ga to ispunjava i pokreće. Obježen sam da budem dio porodice, da guram sve to nekako, imali smo uspona i padao i tako dalje. Ja sam neko koji uvijek ovom horoskopu, uvijek sam nekako ustaju, uvijek sam bio pokretač dobre energije, atmosfere, tako sam nosim je to. Svako neko dobro, lijepo djelo. Djelo, ako se pitam sa onim siročetom koji kuca na semaforu za brisače i tako dalje, ako ga častim bilo šta, znači, mene to nosi. Nije, ja to ne radim zbog drugih ljudi, da bi ljudi vidjeli. Mnogo puta sam radio humanitarne koncerte. Ja to nikad nisam u životu nešto volio da je patišem, da to ja pričam, ja sam radio to i to ne. To moje srce govori. Iako se trudi da sa svima bude dobar i da svima pomogne, mnogi prave od njegovog imena velike skandale. Čitam neke bosanske novine, štampe, tamo pišu o meni da neko, znači, je li moguće, trebaju novinari da pitaju, ja ne mogu da vjerujem da sam ja osuđen cijelo vrijeme, sve vrijeme moje karijere, da ja treba da se sa novinama svađam, ubeđujem, stalno i nisam. Lično vidi se da nije moj profil, da ima ona komunikaciju sa nekim tamo šako prometa, pravi lažni profil i sad ovaj on, taj, sa tog lažnog profila, šta su radili, stlačili se, skidali se, jedno drugo pokazivali, ali nema glave i ona kao pričala sa šakom plumentom, stavite me više na miru i tako dalje. Više da mi se skinu trate, više ti ološi žene, djevojke su mnijog morala. U zalud Chanel ti sad nosiš i bijeli svijet. Ispričao nam je i da je svadba njegovog sina otkazana zbog koronavirusa, ali je za naše kamere rekao i da su organizovali sve za novi datum. Jeste, svadba je stvarno trebalo da bude, znači, nevjerovatno, znači sve je trebalo da bude, ali svi smo bili zaključani, cijeli svijet, jednostavno dobro je da smo tu svi na broju i tako dalje. 30. oktobra na njegov rođendan ćemo uraditi svadbu, ako se nešto ne promijeni, ako opet ne bude neke nove, ja bih volio da mi doćiš divno cvijet, ja tebe poznam. Za svoje kolege je uvek tu, pa tako i za Viki Miljković, koja je pre 3 nedelje izgubila majku. Što tiče Viki Miljković, žao mi je svaku majku, ne samo njenu, ona je moja dobra, ona je divna, ona je pjevala mojoj ćerci na svadbi. To je moja divna koleginica. Ja sam inače čovjek koji voli kolega. Nikad moje kolege nisam uvrijedio u životu, nikad nisam ružno rekao. A te kolege, iako nisu, neku nemaju vrijednost, imaju pjesmu, ljudi pjevaju pjesmu, ja to aplaudiram, ja to pozdravljam i dajem podršku veliku. Ali ako, kad se desio taj problem, jednostavno, bitnije je da je neko ime, da isplatiš u taj dan nečiju svadbu i tako dalje, nebitno šta se dešava, nečije veselje, nego da pošalje jednu poruku Šaku Polumenti ili Viki Miljković ili Slobodanu Radanoviću, umro mu otac, umrla majka, tako da pošalje, šta će ti biti, mislim, treba da smo tu jedna duša. Pevačica Zorana Pavić samo za naše kamere pričala je koliko je kilograma smršala, kao i da li je imala problema tokom dijete. Bili smo pažljivi prema našoj pevačici Zorani Pavić, pa smo joj odneli mali poklon za rođendan i pitali je šta je sebi poželjela. Srećan rođendan, Zorani Pavić, i sve najlepše. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Šta si poželjela sebi za rođendan? Da mi se ispune sve želje. Šalim se, imam u stvari jednu važnu želju, ali kažu da je treba prećutati da bi se ostvarila. Hvala vam stvarno od srca na poklon. Za veoma kratko vreme Zorana je izgubila dosta kilograma, pa nam je otkrila svoju tajnu. Ja sam potpisala jedan ugovor sa Lazarskim centrom Mirjan i znate šta, to me obavezuje i u odnosu na mene samu i u odnosu na Lazarski centar. Meni ti laseri stvarno mnogo pomažu, ali sam morala mnogo toga da promenim u svom životu. Za samu promociju sam ja radila neke rigorozne varijante koje nikom ne bih preporučila i kada ih pominjem, uvek se ogradim i kažem ja to ne preporučujem, ja sam samo morala za kratko vreme, sam želela da budem top. Da, tako da, a ne u smislu ja to preporučujem, ali je to uticalo, s obzirom da je dalo efekte, uticalo na to da promenim način ishrane, da krenem sa teretanom, fizičkom aktivnošću i tako dalje i
kažem, srećna sam stvarno što mogu sve pogodnosti Lazarskog centra da koristim i onda to sve zajedno da rezultat. Naše poznate ličnosti idu u isti Lazarski centar u kojem se Zorana zateže i skida kilograme. Dosta poznatih žena ide tamo i mislim i vrlo otvoreni Lidija Vukićević i Ana Nikolić, evo od skoro i Keba, tako da, zaista dosta poznatih ličnosti. Nemamo iste termine, ali ja, s obzirom da su to sad moji prijatelji, zato što sam jako srećna, zato što, znate kako, obostrano je zadovoljstvo kada stignu rezultati. Otkrila nam je i šta misli o svom kolegi Draganu Kojiću Kebi, koji veoma vodi računa o svom fizičkom izgledu. Keba zaista radi na tome, ja to poštujem, moram priznati. On čovek je jedan pedantan čovek koji radi na sebi, želi da se zategne i on sve ono što se novo pojavi proba i svaka čast. Ne kužu da je pretarao malo i sa tim obrvama i sa tim nekom karikiranjem? Ja u to ne bih. Svako ima pravo na svoj život. Znači, neko kaže pretarao, neko s grudima, neko s onim, svako ima pravo da fura svoju priču. Tako je. Ali mislim da je jako lepo baviti se sobom, jer kad si zadovoljan sobom i voliš sebe, nekako lakše funkcionišeš. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u ponedeljak, a vi gledajte Toksik TV i subscribeujte se na naš YouTube kanal.